Gospodine Svilarov, održan sastanak u Beogradu, kao što je poznato, vi ste nam o tome već govorili, formirana je radna grupa, grupa eksperata koja će zaista rešavati što je hitnije moguće, kako i nalaže menadžment fabrike odavde, da se pitanje prvog maja rešava. Evo da čujemo o čemu ste konkretno razgovarali u Beogradu i da li zaista ima načina da ova situacija bude prevaziđena i rešena u korist prvog maja. Pa tako je, mi smo u sredu na zboru radnika najavili taj sastanak, odnosno tu komisiju koja je bila zakazana za petak. To smo posle ponovili vama u četvrtak medijima, tako da ta komisija jeste održana u petak. Tu komisiju čine pet ministara, predsednik komisije je ministar privrede Dušan Vujović, a pored njega u toj komisiji su još ministar finansija, ministar trgovine Rasim Ljajić, Zorana Mihajlović kao potpredsednik vlade i ministar saobraćaja sada i koliko sam joj zaboravio, ministar rada Aleksandar Vulin. Dakle, to su pet ministara koji čine tu komisiju. Mi nismo bili, da budemo jasni, pošto je postojala neka dilema da li smo i mi prisustujemo u tom sastanku. Ne, dakle, to je komisija, sastanak komisije gde prisustuju tih pet ministara i njihovi možda neki saradnici i predstavnici SIEPE i mi smo informacije sa te komisije dobili od predstavnice SIEPE koja je prisustvovala u tom sastanku. Dva su neka zaključka koja su, da kažem, definisana nakon tog sastanka. Prvi je da garancija bankarska, odnosno raskid ugovora, još uvijek neće biti pokrenut i garancija neće biti aktivirana, što je dobro, u svakom slučaju znamo šta sledi iza toga. Onda bi sledila totalna neizvjesnost po svim pitanjima. I drugi zaključak je da se formira radna grupa od pravnika iz, verovatno, različitih ministarstava, koji bi razradili, definisali dalje aktivnosti vezano za one varijante rešenja koje smo mi predložili u našem dopisu koji smo poslali u četvrtak i, kažem, razradili bi te aktivnosti po svim tim varijantama i verovatno bi stupili u kontakt i pregovore sa stečajnim upravnikom, pošto je on, kažem, još uvek faktički vlasnik naše firme i u svim tim varijantama i on je nezaobilazan faktor. Dakle, to su neki zaključci. Ja sam danas dodatno se informisao da li je, da kažem, da stepen hitnosti formiranju te radne grupe. Potvrđeno mi je od strane predstavnice SIEPE da je rečeno da se po hitnom postupku ta radna grupa formira, tako da mi sada čekamo da vidimo formiranje, kažem, te grupe pravnika, da vidimo kakvi će biti njihovi planovi, njihove aktivnosti, da li će tražiti neke dodatne podatke od nas. A paralelno s tim, kažem, nastavljamo i dalje razgovore sa ljudima u ministarstvu po drugim pitanjima vezano za pronalazak investitora, za druge informacije, a sve, kažem, sa ciljem da se što hitnije naš problem reši, jer kao što i sami vidite i što svi mi znamo da ovako nećemo dugo moći, nažalost, da izdržimo, što zbog problema u likvidnosti, što zbog svih drugih problema, ponajviše zbog nesigurnosti kupaca koju oni osjećaju i zbog koje verovatno neće biti u ovakvoj konstelaciji stanja neće biti u mogućnosti da ugovaraju poslove za novu sezonu. Na kraju krajeva jedna definicija tog stanja u kome se mi nalazimo, znate da smo pre dve nedelje imali sastanak u Sloveniji sa ovim slovenačkim bankama koje su bile pustile menicu, tada je ta menica dogovor napravljena, menica je povučena, ali je dat rok do 8. jula, dakle do sutra, da mi slovenačke banke izvestimo o konkretnim aktivnostima i merama šta je preduzeto i šta se preduzima, odnosno kakva su rješenja donešena. Mi još uvijek da takvo rješenje konačno nemamo, mi smo danas, ja sam danas napisao jedan dopis tim bankama gde im se zahvaljujem na dosadašnjem razumevanju i molimo za još malo razumevanje do kraja meseca uz nabrajanje svih aktivnosti koje su odrađene i koje tek treba da uslede sa, znači, osvrtom i novu komisiju koja je održana u petak, a isti takav ili sličan dopis treba u toku sutrašnjeg dana da ode iz Ministarstva privrede da bi, dakle, i ministarstvo sa svog aspekta, odnosno iz svog ugla, na neki način tim bankama pružilo ne garancija, ali eto, uveravanje da se sve preduzima, da se situacija reši, tako da očekujemo da slovenačke banke nama daju taj rok do kraja jula da opet prevaziđemo sve te probleme i onda ih konačno izvestimo o stanju u firmi i načinu kako ćemo taj dug prema njima da rešavamo. Dakle, to je, da kažem, jedan deo problema. I na kraju samo moram da vas pitam i to, kakvo je raspoloženje među radnicima? Danas, koliko znam, radilo se punim kapacitetima. Pa dobro, danas se radi kako je bilo i dogovoreno, raspoloženje sigurno nije mnogo promenjeno, pošto nemamo ni faktičkog razloga da se bilo šta... Ali bitno da se radi, tako? Bitno da se radi, mi smo održali sastanak kolegijom sa sindikatima i do srede ćemo dati ove radnici informaciju kada se očekuje isplata
prvog dijela majske zarade, mi očekujemo da do petka krenemo sa isplatom prvog dijela te majske zarade, vidjet ćemo ovaj, dobijeni nalog, službi su dobili nalog da naplatu potraživanja od kupaca intenziviraju, mada i ovako ta ovaj, naplata ide prilično dobro, tako da očekujemo da do petka krenemo sa isplatom prvog dijela majske zarade.